Sedam nezaposlenih osoba sa invaliditetom sa evidencije Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje dobilo je sertifikate o uspešno završenoj obuci za pomoćnika kuvara koja je realizovana u ekonomskoj školi. Ova obuka realizovana je u saradnji sa Agencijom za obrazovanje Akademija Čača koja ima odobrenje Ministarstva za rad zapošljavanje da realizuje ovakvu obuku za potrebe Nacionalne službe. Utisci su prelepi, mi smo prezadovoljni, profesori su bili sa nama super, puno toga smo naučili, nešto što nismo znali da ovako izgleda. Evo, pre neki dan sam imala razgovor za pomoćnog kuvara, pa ćemo videti da će da me pozovu. Bravo, ovo stvarno zaslužuje aplauz, mnogo uspeha u radu. Ja se nadam da ću naći zaposlenje u toku i samim zapošljavanjem, pa se nadam da ću i tamo uspeti da napravim i dobru organizaciju oko poslodavaca. I ja mogu da kažem, lično što se mene tiče ove obuke, jer sam ja prezadovoljen i profesorima i njihovim timskim radom, sviđa mi se to kako su se oni to igrali, kako se oni angažovali oko nas i svaka čast me pohvale. Sa polaznicima su prethodnih meseci radili profesori Vesna Pavlović, Filip Pavlović i Dragan Đorđević. Obuka je sprovedena sa 200 časova počev od decembra prošle godine u cilju da polaznici steknu veštine koje će im omogućiti zapošljavanje ili samozapošljavanje. Mi smo izuzetno zadovoljni zato što svi polaznici su bili pažljivi, redovni i mi smo posle prvog časa bili svi izuzetno iznenađeni zato što su oni došli, seli, slušaju i ne žele da idu na odmor, koncentrisani. Posle svakog časa smo primećivali njihov napredak i želju za daljim učenjem. Isto tako smo se njima prilagođavali i onoliko koliko je njima bilo potrebno da im dodatno objasnimo stvari, uvek smo bili otvoreni za njih. Predstavnici filijale Nacionalne službe za zapošljavanje kažu da će polaznicima ove obuke biti podrška u narednom periodu u aktivnom traženju posla. Još jednom im čestitam na ovoj uspešno završenoj obuci. S druge strane, mogu da kažem da je ovo i poziv poslodavcima da sad učestvuju, pošto je uskoro sajam zapošljavanja, da se jave, da mi imamo znači na tržištu ovu vrstu zanimanja i da pozivamo poslodavce da će uskoro da izađu javni pozivi naši, tako da će oni moći koristiti određene mere ukoliko zapošljavaju lica sa naše evidencije. Ekonomska škola, sa druge strane, ima u planu da ovakve slične aktivnosti češće realizuje u vremenu pred nama.